Pobednik sedmog postani pobednik turnira je ekipa Nacionala. Mališani iz Niške škole futbola do titule su morali preko penala jer je finalni meč završen nerešenim rezultatom 3-3. Nakon završenog turnira mališani puni utisaka. Mnogo teško sam podneo. Zbog čega? Pa zato što su dva najbolji igrača promašili penal i to mi je onda baš stalo u srcu zato što smo izgubili. Super, pobedili smo sve utakmice i... Je li ti bilo teško da budeš najbolje protiv dečaka? Ne. Nedostajalo nam je šut na golu. Završnica? Da, završnica nam je nedostajala. Danas svi smo odlično igrali, drugi timovi, a i mene se sviđa i moja igra. Odlično smo igrali, zadovoljan sam mnogo i naravno i za druge pohvaljujem sve. Lepo smo igrali, dobro smo odradili posao i sve to. Po meni dobro smo igrali, trudili smo se, ali moralo je bolje. Šta je moralo bolje? Pa odbrana, napad, veća kondicija. Pa dobro smo igrali, samo u finalu nam je trebala ta sreća za gol. Tradicionalno organizator sedmu godinu zaredom je niška firma Nifon Security. Ovaj turnir, kažu treneri, prava je prilika da se na jednom mestu vidi budućnost niškog futbala. Ima nekoliko, pa mogu kažem, 3-4 igrača koji su izuzetan potencijal, pogotovo u ovim ekipama koji igraju finalnu utakmicu, free kick i nacional. I mi se stvarno istinski nadamo da će doći za nekih 5-6-7 godina neki novi Andrija Žiković da će predstavljati našu reprezentaciju kako na evropskom, tako i na budućem svjetskom prvenstvu. Bože zdravlje. Pored takmičarskog, turnir je imao i revijalni karakter kada su koplja na terenu ukrstili ekipa trenera protiv ekipe Nifona. Da deca se odvoje od realitija, od internet mreža i da malo uživaju u sportu, u futbalu, da taj njihov sportski duh bude i kada gube i kada pobeđuju, da uvek oni budu pobednici i zato se sad ovaj naš turnir i tradicionalno već 7 godina se zove Postani pobednik, ovde su svi pobednici. Medalje i pehare svim učesnicima turnira uručuje reprezentativac Srbije i fudbaler PAOK-a Andrija Živković. Turnir se organizuje u sklopu obeležavanja godišnjice Nifona.